17. Tamburica Fest u Novom Sadu biće otvoren jedinstvenom tamburaškom promenadom. Fijakeri se tamburašima prodefilovaće gradskim ulicama uz zvuk najlepših starogradskih pesama. Sa njima i naša Marina Buljovčić. Marina, da li je sve spremno za tamburaški spektakl? Katarina, dobroveče tebi i dobroveče svim gledalcima Radio Televizije Vojvodine. 17. po redu tamburica. Svetski tamburica fest otpočeo je upravo pre par minuta i to sada već dobro poznatom promenadom fijakera i tamburaša. Sa nama su ovog puta, odnosno ove godine, i članovi kulturno-umetničkog društva. Tako da sve je spremno za ovaj praznik tamburaške muzike koji se 17. put po redu organizuje u Novom Sadu. Organizatori godinu dana pripremaju ovaj program. Jedna od novina je i ta da će ovogodišnji program trajati 3 dana. Dakle, i večeras će biti programa na centralnoj bini koja je postavljena u samom centru, naravno, Novog Sada. A više o onome šta nas očekuje u naredna 3 dana čućemo od naše sagovornice Jelene Pejčić ispred Svetskog tamburica festa. Jelena, je li sve spremno za večeras? Marina, kao što vidiš, upravo smo krenuli, evo nema ni 5 minuta, kako uživo pozivamo građane da nam se pridruže na svečanom otvaranju festivala, tako i sve vaše gledaoce koji su u svojim domovima, ovim putem pozivam da se spreme i trk na trg, da vide šta smo to sve pripremili za njih. Zaista jedno fenomenalno, veličanstveno otvaranje, došlo nam je preko 100 dece širom Vojvodine da sviraju, imamo reviju mladih tamburaša i isto tako oni koji su njima put utabali, a to su veterani koji su nam ovom prilikom došli iz Vukovara, tako da oni će zajedno zaista da odsviraju jedan fenomenalan koncert, a pored njih će da odigra veliko narodno bačko kolo Kulturno-umetničko društvo Svetozar Marković. Što se tiče sutra, sada već imamo našu čuvenu tamburašku mondoviziju, učesnici iz 14 zemalja nam dolaze da se takmiče za najbolju autorsku pesmu Tamburica Festa, jer kao što mi volimo da naglasimo, naš festival radi na afirmaciji tamburaške muzike i tradicije na stvaranju novih autorskih dela i novih tamburaških kompozicija. Tako da zaista čast nam je što iz 14 zemalja iz celog sveta dolaze učesnici baš u Novi Sad, gde se takmiče sutra na našem Trgu Slobode u Novom Sadu. Nakon toga imamo zaista jako bogat revijalni program. Imamo nastup naše divne novosađanke, talentovane pevačice Bone Srdanovi sa jako zanimljivim repertoarom i nakon toga koncert našeg dragog Željka Samardžića. Što se tiče subote, to je sada već svima opšte poznato, to je takmičenje tamburaških orkestara, svečano otvara veliki tamburaški orkestar iz Subotice finalno veče i nakon proglašenja pobednika imamo nastup naših legendi iz Novog Sada, apsolutno romantično, i koncert Crvene jabuke za sve generacije koji ga već dugi niz godina slušamo i volimo. Tako je, divno. Ovo zaista jeste praznik tamburaške muzike koji traje čitava 3 dana, ali iz ugla organizacije, šta je najteže u organizaciji ovako velikog festivala kada vam dolazi 500 muzičara sve ukupno koji će se predstaviti u naredne 3 dana? Pa, generalno, mnogo, mnogo je lakše kada imaš tim koji imamo mi u Tamburica Festu. Mi smo zajedno u tome već 18 godina, mi funkcionišemo kao porodica. Zaista mi nemamo funkcije u timu zato što svako prihvata da radi sve. I mnogo je lakše tako funkcionisati i kada se podelimo, jeste, ovo je ogroman projekat, nekoliko stotina učesnika iz celog sveta, treba ih sve smestiti, iskoordinisati, rešiti put i tako dalje, ali zaista sa ovakvim timom koji funkcioniše kao naš, mislim da prepreke nemamo, samo uz Božju pomoć da nas posluži vreme i da sve bude čarobno. Da ćemo oblake kao i svake godine. Hvala ti mnogo na ovom razgovoru. Dakle, dragi naši sugrađani, dragi poštovaoci i ljubitelji tamburaške muzike, čekamo vas na centralnom gradskom trgu u Novom Sadu. Već za nekih 45 minuta smo večeras tamo, a sutra naravno od 20 časova. Studio.